Vranjanci žive po nadimcima i zato se nadimak Karaminka, nadimak njenog oca Tome, nije mogao izbrisati. Pošto će o Stani biti mnogo reči večeras i sigurno će neko ispričati onu priču o tome kako je nastala pesma Dimitrije sine Mito i svi verovatno to znate, ja bih sada završio sa drugim delom moje porodice, sa ženskom lozom. Avramovići su imali, kao što ste čuli, mnogo sinova. Skoro da su se samo rađala muška deca. A moja baka je iz porodice Goločevac. Kod Goločevaca je bilo suprotno, sve same ćerke. Onaj čuveni Rista Goločevac je imao pet ćerki, od kojih su jedno bila moja baba Nastasija Nacka, a druga je bila Paraskeva Paska. Često su je zvali Paska policajka, jer je prvi muž bio policajac. E, ta Paska je zanimljiva po tome što je ona imala sedam ćerki. Kod Goločevaca samo ćerke, kod Avramaca uglavnom sinovi. Jedna od tih ćerki je Ljubica, strina Ljubica, kako je dobro se sećam, koja je poznata po tome što je bila žena onoga koji je proslavio Vranjsku pesmu. Žena Mileta Pileta. I kada sam danas rekao mome dragom rođaku, koga i onako generacijski zovem brat, mada on trenutno ima 98 godina, Rastko Ristić, profesor matematike, živ, zdrav, je li ima koga? I od njegovih. On mi je rekao, slušaj, ovo moraš ljudima da ispričaš. Ovo je deo priče porodične koja se ne zna dovoljno. I onda mi ispriča nešto što sam ja odranije znao, ali evo sa vama da je podelimo. Vranjska muzika je vezana za ljubav, ali i za ljubomoru. I pesma Belo Lenče je u stvari pesma koja možda na najbolji način oslikava tu snagu emocija koja karakteriše Vranje i Vranjance. To je bio jedan relativno skladan brak između Mileta Pileta i naše Ljubice. Izrodili su divnu decu, ali ta ljubav koju je imao Mile Pile još u mladosti prema lepoj Jeleni, beloj Lenki, nikada nije izašla ni iz njegovog srca, a još više iz srca njegove žene, naše tetka Ljubice. I kada bi oni izašli u kafanu, a o ljubavi platonskoj, verovatno, između Mileta Pileta i ove lepotice je znalo celo Vranje, mangupi su spevali tu pesmu, Otvori mi belo lenče, jeli svi znamo to. Kada Mile Pile i njegova žena odu u kafanu i čim ih vide posle izvesnog vremena, neko naruči pesmu Otvori mi belo lenče, ona ustaje, Milane, dik se, idemo kući. Tako je to bilo, vreme je prolazilo, Bela Lenka se udala za jednog Vranjanca, dobro stojećeg, u Beograd se preselila, izrodila silnu decu i poginula u bombardovanju Beograda. Dakle, razloga za ljubomoru više nije bilo. Međutim, kada je vreme prolazilo i kada je došlo vreme da se mre, tetka Ljubica pozove svoju decu, Rastka, koji je malo prepomenut, i još dve ćerke koje su tada bile žive, da se oproste. I ona im kaže, deco, sad će se vreme, nemojte da žalite za mnom. Izgleda da su to Vranjanke tako govorile, kao što je i Karaminga želela za svojim kovčegom muziku, one suze. Ne treba da plačete, ja sam lep život proživela, sad si idem tamo gore i ja ću da priđem Mile Piletu, čim ga vidim, ali ako je slučajno sa Belu Lenku, neće mu priđem. E, to je ta snažna vranjska emocija, to je ta vranjska ljubav opevana u pesmama, ali i ljubomora. To je ono što čini i naš derc i taj živac i tu snagu emocija, tu žestinu južnjačku koju nosi Vranje.
koju treba čuvati, koja je možda zaista najizraženije osvedočena u našim divnim vranjanskim pesmama i vranjanskom elosu. I zbog toga hvala zaista na ovoj divnoj inicijativi, a o Karamingi ćemo danas tek slušati, jer ona to zaslužuje. Srećni bili, vidjet ćemo se ponovo, siguran sam. Sa Babastanom podelit će unuka Stane Avramović, dr. Marina Đikić.